danas 15. oktobar, mi smo jutros oko negde između 4:30 i 5 ujutru pokrenuli naše postrojenje i praktično zvanično otpočeli grejnu sezonu. Ono što prvi podaci sa terena govore, to je da su svi objekti jutros ogrejani, da su svi dobili grejanje, postoje par objekata koji su zbog nekih sitnih intervencija kasnili negde pola sata, ali možemo da kažemo da je ovaj prvi dan protekao u najboljem mogućem redu. Ono što nas očekuje u narednom periodu, to su neka manja podešavanja podstanica, ozračivanje sistema, što je sve normalno za početak grejne sezone, jer svi moramo da razumemo da naš sistem je pauzirao nekih 5-6 meseci, nije radio. Sve smo to pokrenuli, imamo možda jedan ili dva poziva od jutra za nekim intervencijama i to manjim. I ja bih ovaj prvi dan ocenio kao dobar i ja očekujem da će nastava grejne sezone proteći u tom duhu i da nećemo imati nikakvih problema. Evo, svi smo svedoci visokih temperatura, mada su jutra hladna. Ono što ja mogu sada u ovom trenutku da kažem, da ćemo u narednih par dana, gledajući naravno prognozu, svakog jutra pokretati naše postrojenje, obezbediti tople objekte. Vidimo da temperatura naglo raste, pravit ćemo prekide, za sada nema potrebe za nekim popodnevnim grejenjem. Kako prognoza kaže, očekuje se neko zahlađenje tamo u petak, subota. Bukvalno ćemo donositi odluke iz sata u sat, iz dana u dan i tako ćemo prilagođavati režim grejanja. U svakom slučaju, poruka našim kupcima, odnosno korisnicima toplotne energije i sugrađanima, da ne treba da brinu, da će imati u svakom trenutku tople objekte. Minulih dana jesu bile niže temperature, ali i dalje nisu, da kažem, omogućavale i dale prostora da mi pokrenemo naše postrojenja, jer su naše podstanice automatske na tim visokim temperaturama, bukvalno ne bi bilo efekta. Ono što smo mi juče uradili, to je priprema, odnosno grejanje kanala, kako bi jutros mogli da počnemo na vreme grejnu sezonu i da što ranije naši kupci dobiju grejanje.